Evo me ubrze. Aha. Eto pećinu hoće li. Gledajte iskustva i pameti, gledajte. Tu smo. Tu čekaj. Mirko! To. Ajde. Ovdje, ja. Sam polako. To, visi. Znam, koji se tako zna da... Hajde, vozi. Ja nije, ruku iza staje, nije, upao mi između karabinjera, mi je upao spas, nije vidio, ali nema veze sad. Gdje su likvid? Aha, ja, pas. Šta se stvarno? Jajta je možda. Isprav se malo. Isprav se pa dete. Alo. Gdje se zbolam? Vidi ga. Mirko, pitat ćemo se poslije. Ne mogu sad.
Evo onaj se vratio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.